mrzim kad jede polako. Šta sam ono sanjala? Ne razumiješ ništa, ništa. On misli da su francuski auti najbolji. Zato što imam mjesta za noge. On kad je bio mali, hvatio gušterici i odsjecao im repove. Ja kad sam bila mala, onda sam maštala... Ona je jedna od onih što... Što su u djetinjstvu maštali da su umrli i... Aj, da mi niko nije došao na sprovu. Da im nitko nije došao na pogreb. Da. Nekad sanjam da piškim. Sinoć se opet napila. Vjetar. Baš si glupa. Baš sam glupa. No, on bi htio da život liči na Mondrijanovu sliku. Ona bi htjela da je sve plavo oko nas. On se boji kiše. A niko se ne boji kiše. A samo on. Mrzim kad kaže ponašaš se. Mrzim kad kaže jednostavno. On kaže pasivna. Ona kaže sanjala sam. On kaže nesigurna. Ona kaže zašto. On kaže bijeg. Ona kaže mutavče. On kaže pasivno agresivna. Ona kaže dosadan si. On kaže mora se. Ona kaže nemaš psa. On kaže bojiš se. Zašto? Ne. Sreća. Nespretno.